Mr. Bogus to come out and play. He's wild. Wild. He's cool. Cool. He's bogus. He's a secret friend and he loves to play. It's that awesome, bodacious, bogus time of day. Mr. Bogus, come on, let's play. Mr. Bogus has come out to play. Mr. Bogus, come on, Mr. Bogus, let's play. U današnjem programu imamo jednostavan način da završimo posao. I sa lakoćom. Dobar čekić, divan čekić. Gladan si. Divan si. Jesi gladan? Evo ti. Gospodin Mufljuz! Totalno Mufljuz video! Pošto gospođa Osobić radi do kasno uveče, bit ću sam. Izgleda ću morati da spremim večeru, a? Naravno da znam da kuvam, pa ću uzeti onu brzu hranu. Da vidim gde da se parkiram. Mufljuz hoće hranu. Mufljuz ide odavde. Šta želite da naručite? Dajte mi jedan, ne dajte mi 2 Frenki hamburgera sa svim prilozima. Mufljuz ide u restoran. Jo, zdravo. Hvala, to je sve. Mufljuz je otišao u pogrešan restoran. Mufljuz je da naruči da jede. Čekajte, propustit ću prevoz do kuće. Mufljuz ima ideju, čekajte. Kakav videoklub. Mufljuz voli Zdravolatorove filmove. Zdravolator je slabić, Mufljuz je jači. Mufljuz je opak, Mufljuz je jači od njega. Mufljuz je Zdravolator. Ja sam totalni mufljuzator. Pomozite! Sredi ih, zverko kucolika, ova uličica je moja. Mufljuzator će da sredi paconju i đavolskog psa i spasit će jadne mišonje. Hej, pacoliki! Ko je to? Upoznaj mufljuzatora!
Hej, zdravo mišići! Mufljozator će da vas spasi! Bedni miševi i mufljozatori ne smeju da kroče u moju ulicu, a sad se gubite. O, pazi ovo! Ajde, kuco. Uhvati ga, ajde, uhvati ga, ajde. Pokušaj onu. Onu, ne. Ne, onu tamo, onu. Ne, onu tamo drugu. Ne, tu, ne tu. O, pa pohvataj ga. Ma ne tu. Uhvatio sam ga, vreme je da sredimo tog mufljozatora. Mufljuzu je potrebna pomoć! Stižem ja iz Mufljuz dimenzije! Tada! Klinjusator je ovde! Jihi! O, ne lepa. Ovo je lepljiva situacija. O, rođak, Klinjus je dobro obavio posao. Hvala, Klinjuse. Klinjusator uvek dobro obavi posao! Jihi! Skidajte me odavde, aju! Ha! Đavolskom psu potrebna je nova boja! Ha, ha! Glupa džukelovuci, aju! Ha, ha! Sada pacanja i kuca također izgledaju totalno mufljuz. Mnogo bolje, mnogo bolje, mnogo bolje! Jihi! Evo, džipaj! Okreni se, pa zaustavi ga, učini nešto! Ha! Klinjus i Mufljuz su pobedili! Misliš klinjusator i mufljuzator? Šta to imamo ovde? Ajde, dečko, znam šta želiš. To ne bi bilo u redu. Gospodin Mufljuž će se vratiti posle ovoga. A sada se vraćamo gospodinu Mufljuzu. O, čoče, pogledaj ovaj haos. Ma ne mogu da verujem kako neki ljudi žive. Siguran sam da sam ga ostavio ovde. Da vidimo. Ovde ne. Sigurno je ovde negde. Šta ćeš? Izgleda nije. O, ljudi. O, filmovi u videoklubu. Mufljuž će da bude filmska zvezda. Hej! O, napred, napred, samo napred, napred. Ja sam opak. Džuskaj, Mufljo, džuskaj. Da. Hvala. Da. Hvala. Zašto iznajmiti video kad možeš glumiti u njemu? Kakva balerina! Mufljuž će da igra balet! Mufljuž oživa! Mufljuž oživa u klasičnim filmovima! Retro Mufljuž vama na usluzi! Iskreno, draga, nije mi... Mufljuž je prohujao sa vihorom! Svi na krmu! Očistite palubu! Dignite jedra! Crnobradi Mufljuž je veliki gusar, osar! Vreme da brišem, čao! Kazala Mufljuž je super film!
Od svih mjesta na svetu svi dolaze u Mufljozev lokal. Više ne dolaze, šefe. Mufljuz, ne. Od kada su kapetan Paconje i njegovi prašinari oterali ljude. Da. Kapetan Paconje neće preuzeti Mufljozev lokal. Svirajte opet, Krle. On je. To su kapetan Paconje i prašinari. Otvarajte u ime kapetana Paconja ili ćemo upasti dok izbrojim do 3. 3! Kapetan Paconja preuzima stvar. Daj mi sav novac, a ja ću ti pružiti zaštitu. Šta je ovo? Krle, izdajco. Ali bil mi je potreban posao, šefe. Kapetan Paconja. Tu si ti, mali. Svirajte opet, Krle. Što ste se ukipili? Uhvatite dežurne krivce. Saznaću gde drži novac. Hajde, prašinari. Muflja će vas isprašiti. Svaka ptica svome jatu leti. Njam. Grožđe. Trešnja. Pomoranđa. Jagoda. Dobar sokić. Vi prašinari vole sokić. Imam ja još prašinarskih zamenika. Strašno, vreme je za Mufljoza. Pali raketu. Gde je lova? Mora da je negde ovde. Pali raketu, rekoh. Šta? Ne,